morate da shvatite da publika izbacuje. I nemojte glasati za onoga koga publika neće da izbaci. A to sam ja. Daj Bože. Ja mislim tako bi trebalo biti. Ja dvola majke. Ali ja ću biti spreman. Svaki slučaj. To uradi. Sa svih svojih 10 šešira. Ali bit će, ja za svaki slučaj ću biti spreman, kaže.